Vrnjačka banja slavila je dan opštine uz najviše lokalne i državne zvaničnike, poslanike, ministre zdravlja, saobraća i sporta Zlatibora Lončara, Aleksandra Antića i Vanju Udovičića. Na svečanu sednicu sa zakašnjenjem stigao i premijer Aleksandar Vučić. Da vam kažem da ja nisam kasnio na ovu manifestaciju, došao sam na vreme, ali su me držali u susednoj prostoriji vezano za sve probleme koje imaju u banji, pa su hteli prvo to da reše pre nego što me puste ovde da se pridružu vama. Predsednik opštine Boban Đurović imao čime da se pohvali, jer je, kako se moglo čuti, za dve godine aktualne vlasti delom rešen problem velike zaduženosti, a Vrnjačka banja imala i podršku države za rešavanje tranzicijonih problema i za investicije. Jesmo dosta pomogli Vrnjačkoj banji i pomoći ćemo još više, ali ne bismo mi pomogli ni upola toliko da niste imali uporne ljude iz opštine koji su obigravali oko vlade, oko svakoga od nas koji su se borili za svaki dinar da izvuku taj spoj energije, marljivosti, mladolačkog požrtvovanja koji ima Boban i tog iskustva koji ima Đamić, mislim da dobro donosi Vrnjačkoj banji. Mene ne zanima koje su političke stranke na vlasti u banji, iako naravno svoju stranku veoma poštujem i volim. Najavio je premijer Vučić kako je sam donao odluku o kojoj tek treba da izvesti članove vlade da će Vrnjačka banja po završetku Evropskog vaterpolo prvenstva u januaru naredne godine dobiti bazen koji će za tu svrhu biti montiran u Beogradskoj areni. Govori o završetku istočnog i zapadnog raka koridora 10 i za godinu i po dana koridora 11 od Beograda do Preljine. A onda nam ostaje ovaj moravski koridor o kojem smo govorili preljena pojata i u toku su naše razgovore, u toku su naše pregovore. Imamo dobre uslove od Kineza, imajući vidu da smo uspeli da spustimo tu trajektoriju geometrijske progresije rasta našeg duga, mogli bismo da napravimo sa njima aranžman, ali je pitanje cene i dalje ono oko čega pregovaramo sa kineskim i azerbejdžanskim partnerima i onaj ko bude povoljniji uzet ćemo i uradit ćemo i moravski koridor. Mi Srbi uvek smo pesimisti, nikada nam ništa ne valja, ali Srbija je na sigurnom putu i ako budemo marljiviji i vredniji, ako budemo vodili pametniju, lukaviju politiku nego ranije, umećemo da odbranimo i sačuvamo i naše državne i nacionalne interese, poručuje Vučić. Srbija je na sigurnom putu i ako budemo bili dovoljno marljivi, dovoljno vredni Ako nam ne budu stvari tako teške, ko kad gledamo ove funkcionere, oni da tapšu teško im je, uvek im je vrućina ili im je kladno, ili ne znam ni ja šta sve, dakle, tih muka u Srbiji koliko god hoćete. Mi danas nemamo problem sa novcem. Ali znate, kad to kažem, to ne znači da ga imamo na bacanje. Nemamo i nikada novac državni, nećemo da bacamo kao što se to ranije radilo i nikada više nećemo da dozvolimo da građani Srbije budu potkradani, da mali broj ljudi bude veoma bogat zato što su u dobrim odnosima sa političarima, a da država i narod polako ali sigurno propadaju. Zahvaljujući bolnim rezovima i fiskalnoj politici, Srbije je danas daleko od bankrota i on joj nikada više neće pretiti, smatra premijer.